Udruženje vinara i vinogradara Stare Pazove osnovano je krajem leta ove godine sa ciljem da se mali vinari i ljubitelji vina edukuju i zato se i organizuju degustacije. Ovo je udruženje vinogradara i vinara Stare Pazove, ima edukativni karakter, cilj će biti edukacija vinara i vinogradara kroz neke, neću reći radionice, ali kroz samo učešće u tim akcijama. U klubu VHV na prvoj zvaničnoj degustaciji od osnivanja udruženja bilo je preko 30 vinogradara u čijim je porodicama proizvodnja vina tradicija. Volimo vino, volim da imam podrumu, volim da ponudim kad nekom je dođe sa mojim vinom i mislim, bilo mi je kvalitetno za sada. Nikada nisam peku rakiju od njega da se pokvario ili tako nešto. Maja Spasić, enolog, i Željko Bohinc, somelijer, probali su vina iz Stare Pazove i ujedno sugerisali vinarima kako da još poboljšaju kvalitet svog proizvoda, eventualno da izbjegnu neke greške. Ovo je najrizični period za vino, kada je vino mlado i ukoliko dođe do nekih grešaka, moguće ih ispraviti nekim tehnološkim procesima. Degustacija pazovačkih vina upravo je završena i ja pitam Maju Spasić, enologa, kakva su ova vina koja ste vi probali? Imali ste 33 uzorka. Tako je. Vino, mogu da vam kažem da sam se iznenadila, odlično su. Nisam to očekivala od ovog predela, odnosno od ovog vinogorja, ali vina nemaju manu, ima jako, jako kvalitetnih vina, lepog spoja, lepih belih, lepih roze, ružice, nešto crvenih koji su jako kvalitetno urađeni i koji prosto nemaju manu. Koje preporučujete za kraj da nazdravimo? Ja bih preporučila ovog šampiona Chardonnay.